imamo i drugu investiciju u kojoj pričam. Japanska GFI kompanija, proglašena investicijom od nacionalnog značaja, stigao nam je zaključak vlade Srbije, ne treba dalje o tome mnogo da govorim i možemo negde ekskluzivno, možda ako sve bude kako treba, očekujemo kraj februara, početak marta, kamen temeljac za ovu japansku novu investiciju. Takođe 200 otprilike zaposlenih će biti, ozbiljna ulaganja i ozbiljna tehnologija.